Brčko nije došao, dečki moji. Brčko je trebalo dojti, da. Kurac je dojti. Rekao, je li to bilo rekao? Čije je to dejko? Moje nije. Nemamo, nemamo. O kumini? I kumina nema. Ja? Ko? Daj, ne, niko. Nije nikoga. Ima to stav stačka, da ga će stupiti za znaku broju. Ne, stavite gledaj. Pa ja pišam po tebe koliko sam ja na brigu. Tikaj. Marci Petra u grupnom planu. Isto ste, lakše malo. Samo ga budrije. Gde da se tu sednemo ko ljudi. Ko ljudi. Ajmo. E, Kičo. Sve ćemo na jednu stazu. Je, je, istina. Došlo mi, a? Došla sam na večer da si gledati jedno grma. Ču! Kako se zove? Čuda. A mi snima ovdje. Tere. Ati, moriš ti to kad snimaš mali obrzati. Te mali one to... Tanto. Druga ekipa nastupa, žensko odjelenje NBA. Tomaše, ja se je priključio na Liza. Iza toga Polonje donje, česka ekipa i Polonje gornje, česka ekipa. I'm a Tomo! Thank you.
Nešto za BBC. Izvolite, za BBC. Niko ništa. Imaš to Marki da se sluči. A to gleda ovo. Ajmo, brže, brže, jer ja čekam. Ti to nam opuši. Ja velkog nema. Čuješ? Hej, ti mi zagreni. Kam bježiš? Ko, ja? Da. Eki cel tima. Prebrzi se, nisam. Prebrzo vješ da te. Nisam stigao sve s njim. Zaka sam okra. Da vidim. Ovo je to mačko zapravo. Sve plavuše. To baš. Kad nema to? Kaj si? Pa ne znam kako se dovolite.
Ajde, ajde, klinca, nekako! Najjasnije! Bok te, ja, boje! Ajde, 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 aj
čuješ? Tu kad dođeš desne pri kesi. Lekka plave na vađe. Yes!
Draže, e, Draže. E, Draže. Pa da te vidimo, kreni se. Pa mi što neka. Ide, bude nekaj. Tam je nogometni turnir. On igra, jebe se. Nika Thank you.
Ima dobre telesice, Aco. Ko? Nema.